Pa gde ste bre matematičari? Pred nama je jedan veoma lagan zadatak koji obično na nekom malo većem nivou se radi tako što se postave dve jednačine, dve linearne jednačine i reši se taj sistem. Mi ćemo pokušati da ovaj zadatak rešimo bez postavljanja sistema linearnih jednačina, ali sa nekim odgovarajućim matematičkim postupkom. Zadatak glasi razlika dva broja 44,1 polovina. Ako se manje od njih uveća 7 puta, razlika će biti 10,3 četvrtine. Odredite brojeve. Ajmo da čitamo prvu rečenicu. Iz prve rečenice formiramo prvu jednačinu. Kaže razlika dva broja. Znači imam neki broj x, od njega oduzimam neki drugi broj y i ta razlika treba po tekstu zadatka da bude 44,1 polovina. Prva jednačina sastavljena. Druga rečenica. Iz druge rečenice sastavljamo drugu jednačinu. Kaže, manje od njih se uvećao 7 puta. Znači, manje je obično y manje, jer ovde u ovoj prvoj jednačini od većeg broja oduzimamo manje. Znači, manje ćemo da povećamo 7 puta i onda će ta ista razlika biti 10,3 četvrtine. Znači, opet imamo taj mučeni broj x, od njega sada oduzimamo y uvećano 7 puta, znači bit će 7 puta y i naravno dobit će se manji broj pošto oduzimamo nešto mnogo više, dobit će se da je to 10,3 četvrtine. Potrebno je da odredimo te brojeve. Kako da rešimo ovo bez rešavanja sistema? Pa razmislimo šta ovdje imamo. Prvo imamo od x da se oduzima 1 y i dobije se neki rezultat, pa onda od x oduzimate 7 takvih y i dobijate neki drugi rezultat. Dakle, razlika između ovih y jeste 6y. Znači, u prvom slučaju oduzimaš 1, a u drugom slučaju oduzimaš 7 takvih. Znači, praktično oduzet ćemo ovaj drugi broj sa 6y više. Sad kad oduzmemo sa 6y više, dobit će se manji broj. Za koliko manji? Pa za toliko koliko, da kažem, je razlika, ovo je razlika kad se oduzme 1 y, a ovo je razlika kad se oduzmu 7 y, znači tih, koliko je tih 6 y ćemo dobiti kad vidimo kolika je ova razlika. Dakle, 6 y će biti jednako, ajmo da dovedemo ovo na zajednički, dakle proširujemo prvi mešovit broj sa 7, to će biti 44,7 četvrtina minus 10,3 četvrtine, 6y će biti jednako 44 minus 10, to je 34, 7 četvrtina minus 3 četvrtine, to je 4 četvrtina, to može se skrati sa 2, dobit ćemo da je 6 puta y jednako 34,2. Potrebno je da vidimo koliko nam je y. Y je drugi činilac, njega ćemo dobiti tako što od proizvoda koji je 34,2 ga podelimo sa poznatim činiocem, odnosno sa šesticom. Y će biti jednako. Ajmo ovaj mešovit broj da pretvorimo u razumak. Negde sa strane 34 pomnožimo sa 7. 7 puta 4 je 28. 8 pišemo 2, pamtimo. 3 puta 7 je 21. I ova 2, to je 23, to je 238 i ova 2 kad dodamo, to je 240. Dakle, imat ćemo 247. Umjesto podeljenog ovdje ćemo napisati puta i pišemo recipročan broj od ove šestice. Recipročno šestice je 1/6. Y će biti jednako. Pre nego što ovo pomnožimo, gledamo da li nešto može se skratiti. Možemo skratiti 246 sa 6. 6 kad podelimo sa 6 je 1. A 240 kad podelimo sa 6 dobit će se da je to 40, dakle y je jednako 47, odnosno to možemo predstaviti u obliku mešovitog broja kao y je jednako 5,5. Sad nam je ostalo da vidimo koliko je x, pa možemo da dobijemo koliko x tako što vratimo u jednu od ove dve načine, recimo vratimo ovu prvu, x prepišemo, minus, umjesto y napišemo ovo što smo dobili, dakle 5,5, da je jednako 44,1 polovina, a samo x će biti jednako, sabiramo 44,1 polovina sa 5,5,
x će biti jednako, dovodimo ih na zajednički, prvi mešovit broj proširujemo sa 7, drugi mešovit broj sa 2, to će biti 44,7 plus 5,10. X će biti jednako 44, 5 to je 49, 7 plus 10 to je 17/14. Ovdje smo dobili 17/14, to je nepravi razlomak, tako da ćemo da ga prebacimo recimo u oblik mešovitog broja 17/14 jedno celo i 3/14, pa ćemo onda to jedno celo da dodamo na ovih 49 postojećih i dobit ćemo da x jednako 50 cela i ostaje nam tih 3/14, dakle x će biti jednako 50,3, a y je 5,5. To je to, pozdrav!